Dobar dan, youtuberi. Evo, baš sam juče kupio amper klješta kod Kineza u kineskoj radnji I ako mi verujete, koštaju samo 790 dinara. Znači, a uz to imaju više funkcija, taj uređaj. Evo, malo da zoomiram. Znači, može da meri I jednosmjernu struju, ovaj nedosmjeran napon, izmeničan napon. Samo malo, nikako da izvrštim sliku. Evo, 450 volti. 450 volti neizmenični, 600 volti jednosmjerne struje, ima I ohmmetar, ima I zvučnu signalizaciju, mogu I diode da se proveravaju kao što vidite. Ima I data hold ovde da bi ostao rezultat na displeju. I šta nas interesuje, prebacit ćemo na najmanji podeok, to je 20 ampera, manje nema, ali to je sasvim dovoljno. Znači to je putem indukcije, pošto samo može da meri neizmeničnu struju bez kontakta, koliko protiče. Prvo što ćemo da testiramo koliko vuče ova sijalica od 15 W, LED sijalica, ima 4000 kelvina, da imamo da li ima 1350 lumena, što je sasvim solidno. I evo, ona je uključena sve vreme. I sva sreća pa na lusteru imamo ovde priključak, imamo izolane žice, znači moramo samo kroz jednu žicu da provučujemo, nikako kroz dve. Ja sad imam nekih poteškoća. Što snimam. Aha, nešto. Neći ovo. Da vidimo. Aha, uključio sam data hold. Aha, evo ga. Moramo to pod dobrim uglom. 0,07 ampera. Eto, ali samo kroz jednu žicu. Znači, kroz dve ne može, jer bi se onda potiralo. 0,07 ne bude. Ako stavimo kroz dve žice, naravno, bit će 0. Pa tako. I evo to kad pomnožimo. 0,07 ampera puta 230 volti, dobijemo 16,1 da zaokružimo na 16 vati. A sijalica je 15 vati, znači to su ti gubici, znači u samoj elektronici, znači malo odlazi na, pa I malo na LED diode, malo na otpornike, kondenzator, ono, kolo za regulaciju I tako da rekao bi taj ovaj uređaj sasvim pristojno meri, znači I tačno. I evo, sada ćemo da merimo drugu sijalicu, ova je halogena sijalica za E27 grlo, Ima 140, izvinjavam se, ima 105 W, a menja od 140. 1980 lumena, što se tiče broja lumena, ima mnogo više od LED sijalice, ali nešto mi se čini da svetli slabije, ne znam ja zašto. Sad ćemo mi nju da testiramo. Uređaj precizan. Baš da vidimo. Da ne bude neopačke uređaje. Tipaljku 0,40, nek bude 0,45. Dobro. I evo, kad to ubacimo u kalkulator, te podatke, 0,45 puta 230 volti, dobijemo 103,5 vati. Što je, da kažemo, 104 vata skoro, a... Ova sijalica otprilike 105 W, znači uređaj sasvim solidno meri, jer tu nemamo nikakve indukcije, znači nikakve impedanse, znači to je faktor snage jednak jedinici, kosinus fi. Tako da ovaj uređaj je prilično tačan. Znači, ima još dosta opcija, tako da za te pare sam odlično prošao. I evo da vam pokažem koji sam napravio testni uređaj za merenje struje preko amper klešta. Evo ovako I ove dve žice koje su izdvojene da bi mogao sa klještima da obuhvatim bilo koju od njih. Da li ovu, da li ovu. Znači da bi imao tačno očitavanje. Eto, ne košta ništa, a znači dosta. E, dobrodošli nazad. Evo sad nastavimo sa eksperimentisanjem. Sad ću da vidim koliko ovaj je Philipsov televizor. To je klasičan cathode ray tube, CRT televizor I ovaj... receiver, koliko oni troše, evo, to sam sve prikačio na ovaj moj testni uređaj I ovaj kabel što sam napravio.
ispravljač i sve to, i evo koliko vuče, trenutno vuče 0,28, 26 ampera, sve zavisi. Možemo kažemo prosječna vrednost 0,27 ampera. Ali je zvuk utišan. Evo, sad kad sam pojačao zvuk negde na sredinu, evo sad vuče 0,3 ampera. Znači, to je neko normalno korišćenje televizora, 0,29, sve zavisi od osvjetljenja slike, 0,29, 0,28, 0,3, tu se malo poleba, je tako? Evo, uzet ćemo, evo, 0,32, sve zavisi od zvuka, od slike, od... A uzet ćemo prosječnu vrednost 0,3 ampera. I dobrodošli nazad, znači televizor ovaj Philipsov od pred 25 godina zajedno sa receiverom troši svega, i to pod maksimalnim zvukom, troši svega 69 vati, pa nek bude i 70 vati. Znači što je sasvim pristojno, znači uopšte nije mnogo, koliko sam ja mislio. I evo, kad je televizor i receiver u stand-by-u, troši svega 0,05 ampera. Ili 0,06, nek bude 0,06. Ja, u stand-by modu televizor troši svega 13,8 vati, neka bude 14. Znači 14 vati može da se podnese, mada nema potrebe ni toliko da uči sad. To je sve na vama, da ćete isključiti iz zida ili nećete. E, evo, nastavljamo. Evo da imamo koliko troši ovaj LED televizor, što je normalne veličine, ne znam koliko mu je dijagonala, da li 17 inča, verovatno. Evo, sad da imamo potrošnju. I vuče konstantnih 0,25 ampera, 0,25. Kad se pojačao zvuk, on i dalje vuče 0,25 ampera. Znači tu ima približno jednaku potrošnju. Evo, kad se to preračuna u vate, to ispadne 0,25 puta 230, 57,5 vati. Nek bude skoro i 60, ali znači preko toga nema šanse da bude, što je prilično niska potrošnja za toliki ekran. A evo, a u stand-by modu, kad je ugašen, aha, koliko vuče? Vuče svega dalje 0,01 ili 0,02. Znači nek bude 0,02, u svaki slučaj. Znači u stand-by modu vuče svega 4,6 vati. Dalje 4, dalje 5 vati, nije bitno, ali to je zanemarljivo, znači nema potrebe da se čupa iz struje iz zida utikač. I evo, još jedna zanimljiva stvar, kad ovaj uređaj isto detektuje poziv, ovaj amper klešta, evo, pokazuje 0,3, 0,5 ampera, znači kad bilo koji prenos podataka poziv, što je tako još jedna funkcija vrlo korisna tog uređaja. Evo, čak i ako odmaknem telefon dosta dalje, ovo isto malo detektuje, evo 0, aha, presto je s radom. Evo, na primjer, da ukucamo, ćemo proverimo stanje na računu. A sad ću kliknem da pozovem, da proverim stanje na računu. Evo, ovaj pokazuje 1 amper čak, a koja je udaljenost velika? Evo i dalje pokazuje, čak i ako udaljim, koliko 20 cm, pokazuje 0,3 ampera, evo. Znači, to je klasičan detektor signala, znači... Što je ono, baš sam se iznenadio povodom toga. I za kraj da vam pokažem jedan mali uređaj, koji je kupljen u Grčkoj, to jest moja majka donela iz Grčke, ima privezak. Evo, tu ima neka mala antenica, ima obična sijalica, znači nije LED dioda. Ima sigurno 30 godina kako je proizvedeno. Evo, u njega se ubacuje ova baterija od 3 volti i evo, znači on detektuje telefonske pozive od sa mobilnog uređaja. Samo imajte na umu kad je to napravljeno, taj detektor, znači u pravoj istoriji. Evo, sad ćemo opet ukucamo 1, 2, 3, to je da pozivamo, to je provera ovaj, kredita. Evo ga. I evo, i kako reaguje, evo vidite. I sad ako ga mi udaljimo, isto solidan uređaj, detektor, da kažemo. Nekad hoće na veće udaljenosti, nekad neće. Eto, toliko od mene. Nadam se da ste uživali u ovom videu.
I izvinjavam se zbog loše snimka, jer nemam sredstava za kameru, zato se pretplaćujte na moj kanal i što više sati gledanja i lajkova, tako da mogu kupim neku profesionalnu kameru. Eto, to je to, hvala vam na prijemu i prijatno.